Jel ovo javna imovina? Jest. Jel se samo iskrivilo? Nije. Jel znamo ko je? Ne znamo. Pa šta je to ako nije slučaj? Šta, ti Damir, nećete na vježbu. Jel čuješ ti šta ja pričam? Pa čujem. Barbara! Dobar dan. Možete sekundicu samo doći? Mogu. Dobar dan. Dobar dan. A šta je to s bunarom? Sinoć je sve bilo u redu. Znači, vi ste sinoć bili kod bunara. Oko koliko sati? Tako, 10-11. Recite mi, je li oko 10-11 sve bilo u redu sa ovim bunarom? Je. Znači, imamo noćnu pticu. A recite mi, jeste li vidjeli nekoga... Recite mi, vas dvojica. Idete li vi na duhovne vježbe, a? A? Ja idem. Bravo, Josip. A ti, Ljub? I ti izbio na snimci? Ja nisam ništa kriv. Na jel? Tu sad sa mnom znaš glum policajca. A kad treba sretni incidenta Janču, onda čorak. Barbara, hvala vam na izjavi. Doviđenja.